koja je dobio detence. Čestitke, jeste ti i Crni još uvijek zajedno. Nismo zajedno više, ali i dalje smo ono top drugari i sve to, tako da zamola bi kad bi mogao svako da poštuje naše privatnosti, da ne smarate ni njega ni mene sa 3000 poruke dnevno. Top smo, sve je okej, nismo se posvađali ni ništa tako. Ljudi, to bi bilo to za ovaj kratak